Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Panorama opštine Žitište, ponovo sa vama. A u ovoj emisiji gledat ćete. Manifestacija pod nazivom Đerđev sa amaterima svome gradu održana je pre dve nedelje u Kulturnom centru Zrenjanina, gde je aktivno učešće uzelo i kulturno-umetničko društvo Milan Mića Sučević iz Žitišta. Centar za očuvanje tradicije kulture Đerđev iz Zrenjanina u slogan Đerđev sa amaterima svom gradu uz učešće 15 kulturno-umetničkih društava iz šire okoline, ovogodišnji nastup započeo je sad već tradicionalnim performansom na Trgu Slobode u Zrenjaninu, kojem je prethodio defile učesnika glavnom gradskom ulicom. Fantastičan prizor, sniman dronom ili sa balkona gradske kuće, upotpunio je ovu priču. Celovečernji koncert i druženje nastavljeno je u velikoj sali Zrenjaninskog kulturnog centra, gde su ljubitelji folklora mogli da uživaju u 18 igračkih i muzičkih tačaka. Svega da vas pozdravim vas i gledalci televizije Santos. Znači, ono što moram da istaknem, jedno veliko zadovoljstvo i oduševljenje ovom silnim igračima, silnom mladošću koja je danas došla da prosto isprati ovaj naš treći festival. Zove se Đerđev sa amaterima svome gradu. Evo ja sad trenutno sam oduševljen pogledom na sve ove igrače i publiku koja je došla da isprati ovaj naš događaj. I ono što mogu da vam kažem, prosto 15 kudova iz Vojvodine i Srbije je došlo da isprati ovaj događaj i zaista sam zadovoljan, između ostalog, sve su mi to prijatelji, manje više, mi se dugo znamo i radimo zajedno. Dobra atmosfera od samog početka, videli smo jedan performans na glavnom gradskom trgu, zaista onako lepo i upečatljivo, ja verujem da će tako biti sama završnica ovog večerašnjeg druženja. Moram da kažem tako, ja volim svoj grad Zrenjanin, ja sam Zrenjaninac, rođen sam ovde i nekako imam želju i potrebu da to na neki način iskažem, pa mi se evo kroz rad sa ansamblima ukazala prilika da napravimo jedan performans u obliku srca koji su napravili igrači i dva slova ZR, da bi prosto iskazao tu jednu moju ljubav i jednostavno želju da naši Zrenjaninci su dobri i da znaju da mi možemo dobro i da možemo još bolje. Prvenstveno ja i Miće smo jako veliki prijatelji, mnogo godina se znamo, znam i njegovu rođenu sestru Sanju. Veliko prijateljstvo. I pored toga što se bavimo istim poslom, krenuli smo eto saradnju da se i naša deca druže kao što se i mi družimo. I ja verujem da ćemo se večeras dobro zabaviti uz igru i pesmu i da su ovo koncert i okupljanje koja se pamte. Pa jeste, najbitnije je taj dečiji osmeh i očuvanje te tradicije i društvena edukacija, ja tu uvek govorim, da moramo da sarađujemo i mi da pokažemo generalno ovom sistemu, ne ovom sistemu, celom svetu, da čuvamo našu decu i da ih edukujemo na prave vrednosti.
KUD Milan Mića Sučević iz Žitišta, učesnik ovog druženja večeras. Vi kao predsednik istog, šta možete da očekujete od ovog skupa večeras? Pa očekujem da ćemo se lepo zabaviti, da ćemo videti naše lepe običaje iz naše lepe zemlje, videti našu mladost od ove male dečice do ovih zrelih igrača. Očekujem da će biti lepo. Evo, možemo odmah i da najavimo dešavanje koje će se desiti u Žitištu za nekih mesec dana, takođe jedan godišnji koncert. Pa planirano je da godišnji koncert bude u novembru mesecu. E sad, splet okolnosti što imamo puno studenata, vidjet ćemo da li će biti u novembru, ali do decembra ćemo održati godišnji koncert, svakako. Evo, mi bi samo volili da čujemo kakve je saradnje sa Mićom Đurićem i šta očekujete od večerašnjeg druženja. Sa Mićom je saradnja fantastična, mislim. Mićo je preuzeo vođstvo kod nas svih sekcija, od pionira malih do veteranskog ansambla, i očekujem večeras fantastično veče, šta da očekujem drugo. Pripremili smo za nastup Crnu travu, tako da ćemo se večeras prikazati sa tom tačkom i možete da očekujete jedno lepo druženje uz igru i pesmu. Ja isto se nadam da će tako biti i za neko vreme kada se u Žitištu bude pravio i godišnji koncert vaše KUD-a. Naravno, godišnji koncert se očekuje početkom novembra meseca, o detaljima ćete biti blagovremeno obavešteni. Ja sam Mićo Đurić, se ja poznajem već duži niz godina i od kako je on u Đerđefu, mi sarađujemo i nadam se da ćemo i u budućnosti sarađivati. A što se tiče druženja večerašnjeg i koncerta, ja želim prvo domaćinima uspešan koncert i svim izvođačima. Pre svega vidim da ima dosta publike i nadam se da će svi uživati, a druženje samo po sebi uvek kad su folkloraši u pitanju uvek teče na pravi način. Sve učesnike publika je nagradila gromoglasnim aplauzima. Ovim koncertom Kulturno-umetničko društvo Đerđev još jednom je pokazalo svoju ljubav prema gradu Zrenjaninu. Sedma tortijada u organizaciji Udruženja žena Dvorčanke održana je minule subote u Banatskom dvoru, a kako je tamo bilo i kakva je bila atmosfera gledamo u narednim minutima. Sedma po redu tortijada u organizaciji Udruženja žena Dvorčanki iz Banatskog dvora održana je u restoranu Dvor u Banatskom dvoru. Sve su torte lepe, bilo je jako teško odabrati kao prvo najlepšu tortu. Ali eto, odlučili smo se, izabrali smo najlepšu tortu i tri torte ostale, prvo, drugo i treće mesto. Šta je bio glavni kriterijum kada ste birali tu, da kažemo, najukusniju tortu, kako ste se vodili, odnos kore, fila ili kako je to već išlo? Najprej smo, izgled nam se jako svideo od jedne torte, bila je neobična, jedinstvena, to smo uzeli za tu jednu najneobičniju i nama najlepšu, najprostiju stvar da kažem, a za ostale smo te tri torte smo po ukusu gledale pretežno. Šta je to što presudi kod ukusa? Kako to? Mislim, torta je slatka pa je slatka, ali šta vi to tu gledate i koje su to nijanse koje odrede pobednika? Pa kako je, jednostavno kako je napravljena, film taj kako izgleda, manje više to ukrašavanje, to nam onako nije nam... Zažmurite i... Da, zažmurimo i stvarno zavisi od ukusa. Laskavu titulu najlepše torte ponela je Danica Trivunović iz Banatskog dvora, dok je najukusniju tortu napravilo Udruženje žena Narcis iz Kozaraca. Koliko je bilo teško napraviti tako jednu lepu tortu? Pa nije, zato što se bavim inače ukrašavanjem torta i najviše volim to da radim, tako da mi nije bilo nikakav problem.
I kako bi bila ocena za večeras, za ovo druženje? Prelepo je veče, muzika, atmosfera. Ja mislim da do sada, od kad sam ovde, da mi je ovo veče baš lepo. Koliko vama znači ova nagrada i kako se večeras ovde provodite? Ova nagrada nam mnogo znači. Tortu mislim je uradila članica našeg udruženja. Ona ne ide ovako na proslave, ali je ona majstor za torte, mislim, definitivno pravi je majstor. Ja sam tačno znala kako su presekli tortu i kad sam pogledala film, tačno sam znala da ćemo dobiti, da će biti najukusnije. Kako se večeras ovde provodite i kako bi ocenili ovo druženje? Meni je na svakom druženju prelep. Ja sam inače onako vesela, volim društvo, volim da se družim. Ako je muzika dobra, onda mislim društvo je okej. Domaćin ovog druženja i predsednica udruženja Dvorčanke Dragana Čikoš izrazila je veliku zahvalnost učesnicima na odzivu kao i samim sponzorima. Ovo je 7. tortijada, došlo je 8 udruženja da se takmiči. Gostiju imamo iz sela, što smo jako zadovoljni, zvanica, sponzora, dosta. Za nas mnogo znači, za naše selo mnogo znači. Inače je manifestacija u okviru Dana sela ove godine. Evo vidimo da je zaista atmosfera super. Kažu da atmosfera na svakoj proslavi zavisi od domaćina. Vi ste dobar domaćin i ja verujem da će tako biti i do samog kraja. Bilo mi je sve što sam crpila, bilo mi je, ali više nije. Mesna zajednica Banatski dvor takođe je podržala ovu manifestaciju. Što se tiče ove manifestacije, tortijade koje organizuje Udruženje žena Dvorčanke, moram napomenuti da je izuzetno značajna za naseljeno mesto Banatski dvor, samim tim što smo ove godine u okviru dana Banatskog dvora uvrstili ovu manifestaciju i pomogli realizaciji ove iste manifestacije. Ovakve manifestacije bi trebalo budu obaveza o finansiranju mesnih zajednica i opštine, tako da je svaku tu čast i zadovoljstvo što smo pomogli realizaciju ove manifestacije. Odlična atmosfera i nakon proglašenja pobednika i domaćinske večere u restoranu Dvor ostala je do samog kraja druženja. Kulturno-umetničko društvo Petar Kočić iz Česterega održalo je svoj godišnji koncert uz učešće još nekoliko prijateljskih kulturno-umetničkih društava koja su uveličala ovo dešavanje. Kulturno-umetničko društvo Petar Kočić iz Česterega održalo je svoj godišnji koncert u velikoj sali Doma kulture ovog mesta. Svečano su uveličali članovi kulturno-umetničkog društva Svetozar Marković iz Zrenjanina, KUD Mladost iz Elemira, kao i kulturno-umetničko društvo Banatski dvor iz Banatskog dvora. Dijana Salak, predsednica KUD-a Petar Kočić i glavni organizator, bila je više nego oduševljena. Veoma sam srećna zbog održavanja jednog ovakvog koncerta večeras u Česterevu, gde će se naši momci i devojke predstaviti, nadam se, u najboljem svetlu. Uz nas i našu pevačku grupu Izvor večeras će učestvovati naši veliki prijatelji iz Kulturnog centra Svetozar Marković iz Zrenjanina, Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Elemira i Kulturno-umetničko društvo Banatski dvor. Organizacijski ovo je bio jedan od najzahtevnijih projekata koji smo do sad realizovali. Uloženo je mnogo truda, mnogo rada. Nadam se da ćemo biti nagrađeni aplauzima. Ono što možemo samo da konstatujemo jeste da ste vi neko ko je zaista u poslednje vreme na brojnim, da kažemo, nastupima pobrao i lepe nagrade, da će tako biti u nekom narednom periodu i evo večeras kao kruna svega ovaj godišnji koncert. Tako je. Gostovali smo u Budimpešti, bili smo u Vrnjačkoj banji na Dživdžan Festu. Večeras odrađujemo ovaj veliki koncert i malo pauze pa ćemo nastaviti dalje. Istim tempom, možda još i bolje. Ja se zahvaljujem prvenstveno opštini Žitište i mesnoj zajednici Česterega, naravno i svim pojedincima, Zemljoradničkoj zadruzi Mladenova krajina, Kozari Čestereg, CETEX, MBS CETEX Čestereg
i našim pojedincima, privatnicima. Najviše se zahvaljujem porodici Nakomčić na svemu. Stručni rukovodilac i direktor kulturno-umetničkog društva Svetozar Marković iz Zrenjanina, Boško Šerbula, dao je svoj komentar. Šta se večeras može očekivati od ovog koncerta? Pa može da se očekuje sat i po programa, jednog lepog programa, gde četiri ansambla zajedno učestvuju i na ovome se radilo jedno dva meseca, dobra dva meseca, mnogo truda je uloženo. To znači da ćemo videti, kako se, što se samog Čestarega tiše, četiri etnokorološke oblasti, igre iz Dimitrovgrada, Gornjeg Poreča, kako se zove, igre iz Kolubare i igre iz Gornje Resave, što se tiče najmlađe dečije grupe, igre iz Banata i igre iz Srema. To je što se tiče Čestarega. I kako je sarađivati sa ljudima iz Čestarega? Pa što se mene tiče, ovo je šesta godina i gde imamo jako lepu i pozitivnu saradnju i najiskrenije ja bih volio da se ta priča nastavi, jer su zaista saradljivi, preduzetni ljudi kojima je stalo do toga što imaju jedno kulturno-umetničko društvo u svom mestu. Državnom sekretaru Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije Zoranu Kasaloviću ovom prilikom uručena je povelja. Pre svega mislim da smo svi večeras imali jedno prijatno veče. Ja posebno, jer je Čestarega moje rodno selo, moje rodno mesto, naravno da ovakva vrsta manifestacije, ovakav rad kulturno-umetničkog društva je uvek poželjan i dobar. Ono što je najlepše večeras, videli smo dosta mladih, dosta dece i na pozornici i u publici i mislim da je to jako dobro. Ja želim zaista da se zahvalim i kulturno-umetničkom društvu Petar Kočić što neguje tradiciju. Mi smo imali pevačku grupu večeras, imali smo zaista jednu komunikaciju između više generacija. Čuo sam ovde da se večeras stvara jedna ideja da se i veterani, bivši članovi kulturno-umetničkog društva koje bitiše već evo 45 godina od osnivanja, od 1977. godine, to je sada jedna zaista značajna manifestacija. Ja naravno, koristeći svoje mogućnosti i želju, u svakom trenutku ću pokušati da pomognem rad kulturno-umetničkog društva Petar Kočić i ovakve manifestacije i na kraju zaista i koristim priliku da se zahvalim na uručenoj povelji i na zaista jednoj prelepoj večeri u Čestaregu. Ovo dešavanje imalo je podršku i od turističke organizacije opštine Žitište. Mogu da kažem da ono što turistička organizacija radi kroz svoj plan i program rada, jedan deo tih aktivnosti su i da pomažemo sva kulturno-umetnička društva iz opštine Žitište. Imali smo prilike da vidimo da ta sredstva nisu uzalud otišla na neku stranu. Ovaj koncert večeras koji je u Domu kulture u Čestarogu je opravdao svoje postojanje. Kulturno-umetničko društvo Petar Kočić nosi jedan dobar, silan naziv našeg poznatog pesnika. Ova deca pravdaju to poverenje i nadam se da će u budućnosti da bude još bolje.
Sjajno druženje nastavljeno je i nakon koncerta uz svečanu večeru, pesmu i igru. Prva cvetna pijaca održana je u Banatskom Karađorđevu. Veliki izbor cveća ponuđen je ovom prilikom, a kako je tamo bilo, gledamo upravo sad. Prva cvetna pijaca u Banatskom Karađorđevu uz podršku mesne zajednice i turističke organizacije opštine Žitište održana je u centru sela. Posle Žitišta i posle par cvetnih pijaca koje su zaista naišle na onako veliko interesovanje, odlučili smo se da te aktivnosti nekako prebacimo i na ostala naseljena mesta opštine Žitište. I evo, krenuli smo od Banatskog Karađorđeva i za sada mislim da je ovo nekako dobar potez, vidim da je zainteresovanost jako velika, tako da se nadam da ćemo i u ostalim mestima naše opštine uspjeti da organizujemo ovakva dešavanja koja, kažem, zaista nekako zavređuju interesovanje ljudi. Polako, onako, vreme jenjava za te aktivnosti, ali obzirom da je odziv sada dobar, to nam daje neki znak da će recimo prolećne pijace biti još bolje i da ćemo recimo prolećne pijace moći da realizujemo u više naseljenih mesta i da će odziv biti još veći. Tako da kažem, to će biti sada neka aktivnost koja će se praktikovati u našem planu i programu. Trudit ćemo se da što više podržimo takva dešavanja i naravno nastavljamo sa našim aktivnostima redovnim. Desetak izlagača ponudilo je bogat izbor jednogodišnjeg i višegodišnjeg sadnog materijala, kako za dnevne sobe, tako i za bašte i terase. Pozdrav Milane za vas i gledalce Santos televizije. Evo nas i kod vas. Uspešno je bilo, znači, u Žitištu. Sad je prvi sajam. Dobro, bit će i prolični, sad je jesenji sajam. Za ovaj prvi put, znači, interesovanje baš ono. Pa uvek je cena, znači uvek je prilagođena za svači džep, mada su to biljke, nisu svakidašnji, pa moramo malo i da korigujemo cenu. Pa utici su sjajni, stvarno za prvi put mislim da je sasvim zadovoljavajući. Bilo je mušterija i lepo je bilo. Šta ste im ponudili? Pa sobna sveća i najviše hrizanteme. Cene su prilagođene, pretpostavljam, svačijem džepu, a biljke svačijem dvorištu. Tako je, upravo to. Ovo je tek početak, probali smo tu prvu cvetnu pijacu, nadam se da će se ovo proširiti, da će ljudi vidjeti i da će doći na narednih cvetnih pijaca. Ja vidimo da je dobar izbor, ima dosta četinara, ima dosta ukrasnog cveća, perena, ima sukulenata. Da, ima dosta tih ukrasnih biljaka koji su sad baš onako i pogodne za jesen i najbolje u jesen da se sadi, pa vidjet ćemo šta kažu kupci. Predivno, predivno. Jeste kupili nešto vaše supruzi? Ako, kako da ne. Ovo je fenomenalno. Ovo je prekrasno. Baš je prekrasno. Mislim da bi trebalo češće ovako da nešto bude. Nek se nešto lepo dešava. A cveće? Pa cveće je izbor ljubavi, cveće je život. Hoćete vi kupiti nešto? Pa svakako. Svakako ću nešto da uzmem. Morat ću da se konsultujem sa suprugom. Evo, na cvetnu pijacu u Banatskom Karađorđevu izašli su i osnovci, kupili su čak i neko cveće, je li vam hladno danas? Ne. A kupili ste cveće, je li tako? Da. I je li vam se dopada cvetna pijaca? Da. A šta vam se posebno dopalo danas? Cveće. Aha, jesi ti kupio neko cveće? Ne. A ti jesi kupila cveće? Ne. Hoćeš kupiti možda? Možda. Aha, šta ti se najviše dopalo? Cveće. Aha, dobro. A tebi šta se najviše dopalo? Sve. Zadovoljni kupci, zadovoljni izlagači mogli su samo da nagoveste i prolećnu cvetnu pijacu koja je već zakazana za početak maja meseca 2023. godine. Đački parlament osnovne škole Nikola Tesla iz Banatskog Karađorđeva rešio je da jedan dan provede u prirodi. Oni su to druženje sproveli na sportskom ribnjaku Jamura gde su uz roštilj, pecanje, muziku, igru i još neka dešavanja čak i jahali konje. Kako je tamo bilo, oko naše kamere sve zabeležilo. U organizaciji predstavnika đačkog parlamenta osnovne škole Nikola Tesla iz Banatskog Karađorđeva, učenici viših razreda proveli su lep dan u prirodi na ribnjaku Jamura u Banatskom Karađorđevu. Milane, evo, vi ste ovdje danas došli ispred đačkog parlamenta, družite se, kakav je plan i program danas i kako ste zamislili ovo druženje? A zamislili smo da se malo igramo, pečemo roštilj, šetamo i tako. Da li bi više voleo ovakvih dešavanja? Da, trebalo bi što više da se organizujemo, da posećujemo delove sela. I koja je tvoja poruka tvojim drugarima za kraj? Poruka je da što više treba da dolazimo ovdje i da što više treba da se družimo.
Uz druženje, muziku, pecanje i neizostavni roštilj, piknik je upotpunjen i jahanjem konja na Ergeli Sučević. Kako ste zamislili ovo današnje druženje? Pa da malo da pecamo, da roštiljamo i da se igramo, da bude lepo ovako na ribnjaku. I da li bi ti volio više ovakvih druženja? Pa barem jedno mjesečno. Odličnom podelom zaduženje i međusobnom podrškom nastavnika i učenika planirana aktivnost je u potpunosti uspešno realizovana. Prvenstveno je povod druženja i dobra volja koja je potekla od inicijative dece i učeničkog parlamenta, a sve smo to pokrenuli još tokom dečije nedelje i onda danas nam je pogodan termin, ovako da se okupimo, lepo podružimo, ispričamo i ostalo. Osim toga, da li deca danas odimi neke aktivnosti, vidimo u pozadini peče se roštilj, šta je u planu i programu? U planu i programu je druženje i šala, dosta nam je ozbiljnih tema, udaljili smo se tokom korone i negde osjećam potrebu da deci treba više ovakvih događaja gdje će oni pokazati i inicijativu i organizaciju i sve. Ujedno smo, evo, ovo je sve njihova organizacija, znači počev od sakupljenja novca, pa dogovora oko hrane, dogovora šta će se piti, šta će raditi, sve njihova inicijativa, a mi smo to samo podržali i ispratili onako sa strane odraslih. Ovu akciju organizovao Đački parlament, ja sam koordinator parlamenta, ali je značajno što je to njihova inicijativa i mi odrasli koji radimo u školi, njihovi nastavnici, smo podržali tu akciju i evo zajedno sa njima učestvujemo u tome. Cilj je druženje, pre svega socijalizacija dece, jačanje neke grupne kohezije, opuštanje, tako da ima i taj neki socioterapeutski efekat u stvari. To nam je bila namera, malo više druženja i da se deca uz roštilj provedu, na drugačiji način provedu jedan školski dan. Evo vidimo da su se oni odlično snašli, da su prilično raspoloženi i ja vjerujem da će ovaj dan ostati njima u lepom sećanju i da će se njega poneti naravno samo ne najlepše uspomene. Pa jeste, i svaka njihova inicijativa u stvari je dobra, prođe dobro, zato što stvarno imaju glava, iz njihovih glava je to poteklo i onda oni podeli zaduženja, tako da mi koji radimo sa njima ne moramo da im namećemo, a to je poenta, to su sad neke nove generacije koje, eto, kad imaju ideje mi to cenimo i podržimo, a evo vidite i sami da oni su se javili da budu roštiljđije, da svako u nečemu učestvuje, da svako ima, jeste, da, ujedno razvijaju neke kompetencije koje se ne uče samo u školi, a neke značajne za život. Ponosni na svoj rad i organizaciju, zadovoljni učenici su već dali ideje za naredna druženja, a sa ovog su poneli samo lepe uspomene. Poštovani gledalci, bilo bi to sve u ovom izdanju emisije Panorama opštine Žitište ponovo sa vama. Gledajte nas svake subote od 20 časova i ostanite uz kanal televizije Santos. Hvala na pažnji, prijatno.